Ele deixa. Hum? A ja sam niko i ne zna šta hoće. Ali zna šta neće. A sad ne znam ni šta neću. Znaš. Hm? Znaš. Šta neću, ajde čujem. Ovo. Ja bih razumeo da smo u trećem razredu osnovne i to. Šta radiš ovdje? Hm? Šta radiš ovdje? Kažem neki odgovor. Ne trebate mi to. Mislim ih već imam. Mm-hmm. Pa šta sam došao po pitanje? Ne znam. Da. Šta je to? Znala sam da nije realno sve to. Ali bilo je realno. Sve da nije. Kad nije bilo realno to? Dobro znaš kad je postalo nerealno. Ne. Ako...
se mazimo češkama i držimo za ruke. Kako? Misliš to kako se mazimo češkama i držimo za ruke. Šta je to bilo neiskreno? Sad seraš. Ako ne možeš pobiti, ne kažeš čuti. Evo čuti. Mišli je baš meni, baš meni od svih dodrkanja, brate, što ja hoću ono da... Ležim pored tebe i to. Mislim da je to kao bilo ono, idim i dođem. Umorila sam od ovih situacija. Jer je bolje. Ova situacija izvana samo nekim tvojim greškama. Ja sam čist. Ja bih volio da je do mene. Lakše mi dođem, kapiraš? Ima neko drugi da ti se sviđa na imanju. Ni ovdje, ni ovdje. Pa kome da te ostavim? Molim. Kome da te ostavim? Sve ti smiješno u ovom odnosu? U odnosu na ova 2-3 dana kojima sam provala s tobom. Ne znaš što? Obično parovi kad su u vezi, znaš, vide se jednom dnevno, jednom u dva dana, pa se vide sat vremena, pa popi kafu, pa kroz, ne znam ja, neko vreme provode neko veće vreme zajedno, pa tu bude nešto, pa... Mi smo odmah uskočili iz prvog dana u 3 godine veze. Da smo po cijel dan zajedno, da spremamo hranu zajedno, da
se sunčamo, da se grlimo po cijelo dan. Kapiraš? I sad mi ne prekidamo, mislim, smiješno 3 dana, kapiraš? A mi u stvari treba da se odvojimo od neke navike koja je ravna 3 godine veze, kapiraš? Ničim, ništa strašno izazvani. Ne mogu da kažem stvarno ovo. Uživao sam u svakom momentu s tom. Jer nisam vidio iskreno neke skrivene namere s tvoje strane i to. Iako sam mislio i na početku da imaš taktiku i da... Nemam pojma, da između vas nije gotovo i to. A ti ono trebalo bukvalno samo malo nežnosti. Ali nežnosti od nekog ko te zna i ko... zna koliko vrediš. Da ceni tu tvoju dobrotu. Neko ko nije niči bukvalno, koga ništa ne zanima. Možeš to brzo da završiš, da se grliš sa nekim da ovo, da ono, kapiraš.